Zlato moje, dođi ovamo. Jednog dana ćeš u ovoj biblioteci čitati knjige. Evo nas u tvojoj porodičnoj kući gdje si ti kao mališan, kao dete imao jedno bezbrižno detinjstvo. Ajde, reci nam malo o tom tvom periodu, šta se tu dešavalo, kakav je bio tihi kao klinac? Rastao sam pored Dunava u ovom malom, ali veoma živahnom selu nadomak Novog Sada, pokraj Dunava. Kao što vidite ovdje može da se vidjeti napolje sa prozora Dunav. I rastao sam u jednoj skladnoj porodici, velikoj porodici sa puno tetki, ujaka i stričeva i i baka i deka. Porodici koja potiče iz različitih predela. Baka iz Dalmacije, deda iz Kumana u Vojvodini, majka ima mađarske krvi, tako da je to je spoj jedan svega, miks onako, svega, hibrid je. Tako da u porodici sam rastao sa skladnim odnosima. I ja se generalno sećam svoje mladosti kao jednog srećnog perioda. I to je hrišćanska porodica i to se vidjelo u njihovom ponašanju. Za mene je Bog i hrišćanstvo bilo nešto što je integrisano u svaki aspekt života, svakodnevnog života. A kako si ti razumio tada u tim mladalačkim tvojim danima? Šta je Bog, šta je hrišćanstvo? Da. Kako se tvoja vera odvijela? Na čemu si ti bazirao neka svoja tako klinačka uverenja, ako mogu tako da to nazovem? U to doba vera nije bila toliko neka kognitivna stvar, nego to je više stil života i određeno iskustvo zajednice i ljubavi koje sam doživljavao u familiji. Jer ja sam Boga video sam u svom dedi, u svom ocu, u svojoj majci. U tim situacijama, recimo svaki petak uveče, mi smo se sretali kao familija. Pevali smo uz klavir, volili smo muziku, onda smo razminjivali životne iskustva, šta se desilo te sedmice. I onda sam slušao priče, stare i nove, stare priče o kako su ljudi živjeli sa Bogom u doba Biblije, kad je pisana Biblija i ocima vere i tako dalje. I onda sam slušao neke moderne priče i novije priče kako oni žive sa Bogom. Tako da ja sam odrastao u toj nekoj realnosti da je za mene pojam Boga i stvarnost Boga i njegovog života i mogućnost života sa Bogom bilo nešto što je logično, nešto što je svakodnevna realnost, što sam mogao da iskusim. I ta neka sloga u familiji, ja mislim da je, kroz to se nadzirala i ta neka harmonija u samom Bogu i zajednica u Bogu, koja također ima jedinstvo unutar te zajednice, a ima i različitost. A kada si osjetio da je zajednica bitna, snažna i da je potrebna? Kada si ti prvi put u svom životu osjetio šta zapravo znači pripadati i šta zajednica jedna prava pruža? Pa ja sam posmatrao porodicu koja je bila zajedno i dobro i u zlu, ali također mi smo odredom odlazili u lokalnu crkvu u Novom Sadu i tu sam doživao zajednicu na različite načine. Mi smo imali horovi gdje smo pevali kao deca, pa onda orkestre, pa konstantno smo se sretili, išli smo u šetnju, na tvrđavu, jednom sedmično, pa smo posjećivali jedan drugoga, spavali jedni kod drugih, prenoćili, pričali, provodili noće pričajući o Bogu. Tako da ja sam nekako i u toj nekoj proširenoj familiji vere, Božoj familiji, ja sam doživljavao Boga i šta znači voleti i biti voljen na način na koji ti daje slobodu i koji te prihvata takav kakav jesi. Ostalo mi u pamćenju, pogotovo neki momenti, recimo kad jednom 1989. godine, to zvuči tako davno, daleko, da. kada smo se selili iz jednog prostora u drugi, kao crkva ili zbog gradnje nove građevine, iz zgrade u kojima su se skupljali, imali su jedno posebno kao neki program, simbolički,
osoba koja je najstarija u crkvi je nosila određenu kao sveću, ali to je više bilo u obliku neke baklje i ta svetlost je ona prenosila na mlađu osobu i onda još na mlađu. Ja sam bio taj posljednji u lancu, najmlađi. Bio sam 7 godina u to doba. Nisam još shvatao šta se tu događa, kakva je simbolika svega toga. A šta si osjećao tada? Šta se osjećao? Meni su samo rekli, kad dođe od tebe, ta sveća samo prenesi napred i ona će da se pomoli osoba Bogu. Ja sećam dok sam dobio to, znači polako je to kretao se plamen i on došao je do meni i ja sam to počeo da nosim, ali je počeo vosak da kaplje na moje ruke i tog se sećam da sam bio u bolu, ali nisam htio da pustim. Bio sam dovoljno velike da ne spalim crkvu sa plamenom, a dovoljno mali da predstavljam tu noviju generaciju. I izdržavao sam taj bol dok se pastor molio nikada završi, ali se sećam u tom momentu kako sam doživio neki osjećaj svetosti, neka posebna situacija, nešto što ide izvan normalnog nekog ljudskog iskustva, prisutnost nekog višeg bića. U to nisam mogao da objasnim to još. Tek sam nakon 15 godina ja pričao o tomu drugaru prvi put, to sam doživio, ostalo mi je upamćeno zapečaćeno. Kasnije sam shvatio simboliku svega toga, to je da postoji neka svetlost koja se prenosi iz generacije u generaciju. Taj neki život sa Bogom i kako oblikujemo svoj život oko te ideje Boga i oko prisutnosti, žive prisutnosti Božje. I svake generacije ima svoje korake koje napravi i njihove izazove, njihova pitanja koje postavljaju i oni hodaju tih par koraka, ali onda predaju sljedećoj generaciji. Sad gdje smo mi stali, tamo treba sljedeća generacija da nastaje da bi koristio aluzije na Jovana Jovanovića Zmaja koji je također odrastao u Sremskoj Kamenici, tu je bio tu je njegov muzej, sad danas može se posjetiti, ali ideja da generacijski mi živimo taj život ne kao individue koje su zasebno nekako odrasle, nego su mi deo te zajednice. I ta zajednica se prenosi kroz vreme i kroz prostor. I svako od nas ima taj unikatni, jedinstvene korake i priču koje treba da napravi u tom hodu sa Bogom. I to su pitanja koje su drugačije nego pitanja naših predaka. Da, svakako. I nekada to nije lako, kao što je meni kapljao onaj vosak na ruke i pekao. Nekad peče naša životna priča, nekad nije laka i doživimo razne vrste slomljenosti. Ali u svemu tome postoji prisutnost Božja koja je negdje u pozadini, koja nas oblikuje i nadzire se u tim iskustvima zajednice. Pogotovo je moćno bilo za mene kao sada tinejdžera, nakon tog perioda, što sam ispričao, sam imao 7 godina, sada ovo je par godina kasnije, kuća od moje tetke i teče i njihova 2 sina na Čenu je izgorela. Ja se sećam istog dana, nacrtali su se svi iz ove zajednice što sam spominjao. I to je bio tužan moment, sve što su gradili preko 20 godina je nestalo. Ali onda smo nakon posla i nakon moje srednje škole, kad se završi popodnevno smena, onda smo odlazili tamo na Čene i gradili smo kuću zajedno. Neki su donali građevinski materijal, cigle, razne farbe, neki su donali svoje znanje i sposobnosti kako se to gradi, neki su kuvali ručak, ali to smo radili nekako radosno, sretno, sa nekim hrišćanskom duhu, nesebično. I tih par mjeseci ja se sećam kao da mi je ostalo kao neka vrsta raj na zemlji. Iako je bilo moment krize i nije lako bilo za familiju, gdje su sve izgubili što su gradili, taj dodir božanskog se osjećao baš u toj konkretnoj ljubavi, koja je ljubav na delu, koja nije samo ljubav, onako princip neki, neka teorija, nego ljubav koja živi, mi smo tu jedni za druge. I u 90. godinama to je značilo mnogo, pogotovo što su ljudi živjeli u egzistencijalnoj krizi, sa malim platama, sa malim, ne znam što dolazi sutra, konstantna anksioznost i neka briga za svakodnevni život, da li ćemo imati dovoljno hrane za jelo, i tako dalje, ali ideja da nismo sami, nego smo u toj zajednici ljubavi, ostalo mi je, pogotovo u sećanju, da poenta biti čovek nije samo da živiš sam za sebe i sebično juriš svoje ambicije, nego živjeti u zajednici, ali zdravoj zajednici, koja dopušta tvoju različitost, jedinstvenost i unikatnost, koja prepoznaje to i prihvatite kakav jesi. Ja mislim da se moje prvo iskustvo Boga zapravo je bilo u tom iskustvu ljubavi složne zajednice. I način na koji su rešavali padove i uspone. Tu mi je ostalo neko i ta ljubav da razumem šta je u toj zajednici, što je tako
snažno. Čak kasnije kroz moje studije, kroz fakultet i kroz master i kasnije doktorat, tom temom sam se bavio, ekleziologija, šta je ta zajednica i koja je poenta te zajednice u ljudskom životu. I ja smatram da u zajednici čovjek nalazi najčvršći temelj za svoj identitet, najbolji prostor, najoptimalniji prostor za razvoj se dešava u toj zajednici, jer niko od nas ne vidi kompletnu sliku Boga. Svako od nas donosi određeni ugao, određene fragmente iz svog iskustva i mog iskustva, čak i slomljenost koju imamo, otkriva nešto isto o Bogu. I kad donesemo to zajedno, vidimo Boga kao jedan dijamant koji se sjaji iz različitih uglova. Što ga sa više uglova sagledamo, to više vidimo njegovu vrednost i njegovu lepotu. I to je za mene zajednica bila mjesto da doživljavaš puninu Boga i da doživljavaš svoju ispunjenost i ispunjenost svoju životnu i svoju svrhu. Ti završaš svoj tinejdžerski period, završaš srednju školu i onda se upućuješ gde? Odlazim na teološki fakultet. Ja nisam planirao da idem na teološki fakultet, usput rečeno. To sam htio da te pitam, da li je to bilo nekako prirodan splet okolnosti, prirodan tok ili jedan splet okolnosti? Zašto? Zato što dolaziš iz jedne takve zajednice, imaš osjećaj da o Bogu treba pričati i sada, okej, ja idem tamo, ili šta se desilo zapravo? Obzirom da si čovjek koji i nauku voli. Da. Ja sećam da od malih nogu sam voleo da čitam. Do te mere da sam skoro sve knjige u našoj osnovnoj školi, onaj Zmaj, pročitao, tako da bi bibliotekar rekao, ajde sad malo igraj se neku i sa decom drugom, nemoj toliko da čitaš. I baka je vidjela to moju ljubav i ona je iz novine isekla jedan članak, kaže, ona je našla kao fakultet koji ima najveći broj knjiga na svetu, preko 9 miliona u to doba, sad imaju više, Oxford univerzitet. I kaže, ti ćeš tu da ideš u taj fakultet. To je bilo, dok sam bio još mali u osnovnoj školi. Ja sam to i zaboravio, ona me posle posjetila kad se to zapravo i desilo. I ono što mi je bilo u tom periodu kad sam postao tinejdžer je, ja sam doživljavao ovakvu vrstu lepih odnosa i Boga kroz svega toga, ali nekako mi je falilo malo na dublji nivo da ja razumem za sebe da li je to stvarno ili ne, da li je to projekcija naših neispunjenih ideala, projekcija idealne zajednice na tako neko biće, da li je to neka vrsta slabosti ili iracionalnosti i u to dobu u srednjoj školi učio sam i fiziku, biologiju, volio sam egzaktne nauke, a Bog mi nekako nisam mogao da ga stavim u formule i ni da ga dokažem i definišeš u potpunosti. Nekom teoremom i tako dalje. Tako sam postavljao pitanja, da li ja želim da ova stvarnost Boga stvarno odredi i oblikuje ostatak mog života? Jel se nekad rvao sa pitanjem Božjeg postojanja? Upravo u tom periodu, posljednjih godina fakulteta pogotovo, gledam bol oko nas, gledam rat, gledam taj život i postavljam pitanje kako sad sve to moguće ako postoji taj neki dobar Bog i Bog koji je svemoćan i može da reši to, zašto se događa. I ta pitanja su me dovela do momenta da sam rekao da, makar metodološki, želim da uključim sumnju, da vidim koji deo onog što sam dobio od svojih predaka je tačan, a koji nije. Dođem neko vrstu samo ispitivanja svoje sopstvene vere. Pogotovo u doba bombardovanja 1999. godine. Mi smo svake večer gledali kroz prozor kad su bombe padale, kad su se borili, znači na nebu je bilo kao vatromet i kad padne bomba, to je kao onako pečurka, vidi se, stvarno je bilo stresno i u tom periodu sećam se da sam sate i sate provodio na Dunavu. Sednem u čamac moj, odem tamo kod Mačkog spruda, malo više, neki 5 km i onda ugasim motor i spuštam se, čitam knjige i razmišljam i molim se. Uveče, svako večer, šetam se kejom ovdje ili nasipom, sada se to zove nasip ribara Veljka, da. Tu sam se šetao i onda pogotovo u večernim satinima, kad sam gledao te veličanstvene zvezde, znači kad je bilo mračno, bilo restrikcije, pa se mnogo više neba videlo u 99. Obuzela me ta neka svesnost da postoji nešto više tamo. Da li je to sila, da li je to ličnost, da li je to nešto što komunicira lično s nama ili ne, nisam znao. Moji roditelji su ga tako doživljavali, ali ja lično ne mogu da stavim prst da kažem, ovako je, to je to. Sve je bilo nekako intuicija, neke naznake ima da je moguće da postoji, ali još uvijek to nije bilo za mene dovoljno.
I ja se sjećam da sam u jednom momentu čak izazvao Boga, ako postojiš, otkri mi se. Hoću da te imam u svom životu, hoću da imam unikatnu, jedinstvenu priču sa tobom, avanturu sa tobom donekle. Život sa njim. Da, i u tom momentu sam morao da odlučim, volao sam muziku i bavio sam se muzikom. Da li ću ići na muzičku akademiju, ili volio sam fiziku, ili medicinu, ali u tom periodu kad smo bili stalno suočeni sa smrću i bombe padaju oko nas, razmišljao sam, ovo mi je stvarno bitno pitanje da razrešim. Idem da studiram teologiju u Beograd i dao sam Bogu donekle neki rok. Znači, ja sam mislio u prvoj godini će se otkriti ili tako nešto i ako se ne pojavi, ja ću živjeti drugačiji, ja ću da ostavim studije i živjet ću drugačijim životom. Znači, donekle neka vrsta ateističkog pristupa, ali htio sam da budem iskren u svom traganju, da prihvatim samo ono u čega sam stvarno uveren. Kako ti se otkrio Bog? Šta je bilo to ključno za tebe da ti kažeš, ok, sada te pratim, sledim? Postoje, prošle je čitao prve godine fakulteta u Beogradu. I ja sam učio i jevrejski i svašta nešto tamo i na kraju godine razmišljam, ok, gdje si sad u svemu tome Bože? I sjećam se, prošao ispit, negdje je bio jun mjesec nakon prve godine fakulteta i jedno jutro sam se probudio vrlo rano, 4-5, što nije obično vrijeme kad se budim. I otišao sam na balkon fakulteta i uzeo sam svoj neki dnevnik, duhovni koji koristim za molitve i razne stvari i rekao sam Bogu, čitao sam o Avramu i tamo je bio tekst u 12. poglavlju u prvoj knjizi Mojsijevoj da Bog dolazi Avramu i kaže idi u zemlju koju ću ti pokazati, idi i ja ću te blagosloviti. I ta neka fraza mi je ostalo u pamću, razmišljam se kako je to lepo kada tako direktno Bog dođe i pozove ti, onda znaš da Bog postoji. Iako ne znaš tačno gdje te vodi taj put, volio bi da ja imam tu neku vrstu avanture sa Bogom, da neki zavet i neki dogovor ima sa Bogom. I to mi je došla ta ideja tog jutra i napisao sam Bože, vodi me kao što si vodio Avrama. I u tom momentu, iako je bilo vrlo rano, dolazi sa recepcije jedan dečko koji mi kaže, koji je studirao zajedno sa mnom, kolega, i on kaže, imaš telefon, reci da te nazovu tako rano sljedeći put. I ja podignem telefon kada oni pričaju na engleskom, a ja ne znam baš tako dobro englesko u tom periodu. Navodno dobili su telefon preko nekoga u vodstvu fakulteta, nisam ni siguran od koga. Imaju problem to što im fali neka osoba koja će raditi s njihovim mladima u toj nekoj crkvi koja ima preko 1500. Da, to je u Paradise, zove se Paradise, znači u severnoj Kaliforniji, među onim lepim šumama, sekvojama i redwood šume. I čuli su da volim da radim s mladima i slično, da bi došli tamo da im pomognem. A moja prva reakcija je bila, pa već imam planove za kompletno leto, pa imao sam već sa drugarima nešto isplanirano i tako, i rekao, nisam siguran. Oni kaže, ajde pogledaj ako možeš, stvarno bi nam trebalo. Ja rekao, pa malo je to vama lako da kažete iz Amerike kad vi se s američkim pasošem krećete bez problema, ali moramo vize stalno da pravimo i pitanje da će nam i sad dati u ovom periodu nakon bombardovanja i svega. I što se desilo? Kaže, ajde razmišlji o tome, pa ćemo se čuti. Rekao, nemam što da razmišljam, znam da ne mogu tek tako brzo doći. Njima treba odmah, mislim 17. juna, što je vrlo, vrlo brzo. To je pa 2 sedmice? Pa i manje, mislim da je ovo bilo 12. ovo je 17. znači. Jako brzo. Jako brzo. Treba da sam bukvalno da odletim. I ja nisam nikom to rekao, nego sam otišao u sobu i otvorim tamo pasoš i onda vidim kad sam ranije bio u Americi, oni su mi udarili vizu, ali ne na kratak period, kao inače, nego baš 17. jun je kada ističe viza. Ja mogu da uđem u zemlju, znaš, i produžit će mi onda, ali ne. I to je bilo vrlo čudno, kad datum mi je poklopilo. Reči koje je on koristio da me pozove, kaže, dođi u našu zemlju, slično. Jako me je asociralo na ono što sam upravo čitao o Avramu, kao neka vrsta poziva. Da. Ali još uvijek sam previše bio onako racionalno orijentisan, rekao sam, ne, moram dokaze. Ja otišao sam na Banovo brdo u onu šumu, Košutnjak, i tamo sam se molio Bogu, ok, Bože, šta da radim? Stavio sam u delu sveske, to je plus i tu minus, zašto bi otišao, zašto bi ostao tu. I bilo je puno zašto bi ostao i samo dve tačke mislim da je bilo ono zašto bi otišao tamo, a to je šta ako je poziv od Boga.
druga je bila da naučim engleski malo bolje. Oni me zovu nazad i rekao, ok, doći ću, ali mi obećati jednu stvar, da ne moram javne govore da imam, pošto jako ne volim javni govor. Ja mogu 1 na 1, ali da, pogotovo ne na engleskom. I kaže, nema problema, samo ti dođi. Taj isti vikend, našao sam se tamo, otkazuje mi neki govornik i sad pred stotinama mladih i oni me pozovu. Sad treba da govoriš, stvarno nam pomozi. Pa rekao, obećali ste mi da neću govoriti. Otišao sam u sobu, nisam pristao. Ljud sam bio, zatvorio sam vrata, rekao ne zaboravi. Otvorim e-mail. Kada osoba koja mi inače ne piše na engleskom jeziku, i dugo se nisam čuo, kaže, probudila se noćas u 1 sat i imao sam utisak da treba da ispišem sve ovo. I jedan govor kompletan je bio gotov i tačno te stvari što bi ja rekao da mogu da govorim. I ovo me to hrabro, znaš šta? Niko me ne poznaje, ovdje čak da se izblamiram, nek bude šta, boli me uva, da. I rekao, ajde vidimo šta će biti, avantura. I ja se sjećam dok sam govorio, sam osjećao neku vatru u sebi, što ranije nisam doživio do te mere. Znači, jednostavno, reči su nadolazile, iako moj engleski nije dobar, ali nekako se to povezivalo. Vidim reakciju tim mladima kako slušaju. I u toj nekoj žari ja njima kažem, ajde dođete sljedeći utorak, umjesto da imamo tu raznu zabavu, da gledamo film ili da jedemo picu, ajde idemo da naučimo što znači radost života službe. Ja nisam tačno ideju u tom što sam govorio, ali u nekoj blagoj zamisli bilo je da ćemo da idemo u neki starački dom ili u neko mesto da ljudi trebaju malo podršku, ljudsku ljubav i slično. I onda ti nekih 5 vođa te crkve su došli u ponedeljak i onda su mi rekli, znaš šta, znamo da ti niko neće doći kad tako mladi dolaze uglavnom na zabavu. To mi malo slomilo duh, kao pa eto, ja sam nekako to doživao kao da je to. To je to, poziv, treba da mi se da, ja. Došlo veče kada puni se sala, znači dolaze ljudi, doveli prijatelji, došli svi s kolima, mi smo se pokupili i otišli smo u starački dom i tamo smo im pevali i ohrabrujući reči podelili neke tekstovi Svetog pisma i tačno vidim kako su mladi otvorili i rekli su da ćemo ponovo da radimo ako nešto. Organizovali smo onda Oroville misiju, što je, hranili smo ljude sa ulice i tako svake sedmice tog leta proveli smo u toj nekoj službi i u tim momentima tog leta sam doživeo kad stavim sebe u taj neki tok, ta neka energija duha, znači kada imam hrabrosti da se otvori da kažem ok, ajde vidimo, stvari počne da se događaju. Ali pitao si me kako sam ja znao da je to Bog. Znači, u početku nisam znao da je Bog. Znao sam samo o nešto se događa što je malo čudno. Način na koji sam došao tu i kako me inspiriše to nešto u tokovih par mjeseci. Ali kad sam trebao da odletim, ja sam Bogu napisao u taj dnevnik stvari koje su meni trebale, koje sam trebao da kupim tamo, jer znam da sam u sebi toga nema. Ali nisam stigao zato što sam puno radio. To su neke vrlo specifične, neke banalne stvari, neki će se smijati kad govorimo o tome. Tipa, htio sam dobiti jedan konkordans koji mi pomože da studiram Sveto pismo, ali specifičan Youngsov konkordans, što nisam mogu da nađem nigde u prodavnicama. Postoji neki drugi Strongsov, znači, ali ovo je to. Onda sam teo kontakte s očiva u to doba kontakte mislim s očiva. I onda neke note za muziku, znači za grupe. Proslavljanje, ja. Da. I tako, znači, bila je lista toga što mi je trebalo. I zapisao sam to u svoj dnevnik i stavio sam ispod kreveta. Na srpskom jeziku niko ne može to da tamo čita i moj šrakopis. I odlazim tamo da se pozdravim sa svim tim ljudima s kojima sam radio. I kako se dolazim na parking te velike crkve, dolazi bračni par koji me nisu znali. Oni kažu, čuli smo da je tu neki mlada osoba radi s našim mladima, zove se Tihi. Rekao, to sam ja. Hej, putovali smo kroz Nebrasku i Jutu i naišli smo tako neku staru kao hrišćansku knjižaru i našli smo ovu knjigu, ne znam li to tebi treba. Youngsov Concordance, tačno, to što nisam mogu da nađem. Ono što sam zaboravio da kažem u tu dnevniku sam rekao, želim da znam da je poklon od tebe, Bože. It's gift from you, poklon od tebe. I ono što se desilo da kad sam otvorio prvu stranicu tog konkordanca, te knjige stare, ogromne, tamo kaže, ovo je dar od Boga. Ja nisam mogao da verujem, jer to je frazu koju sam isto koristio u dnevniku, a znam da niko nije mogao da čita. I ja tako srećno odem u jednu prostoriju gdje sam inače se zatvarao sam i u neki klavir su imali tamo i krenem ja da pevam onako iz svog srca Bogu. Znaš kad pevate kao onako tušu, kad ne znate da vas neko napolje sluša, pa bez srama, bez pretvaranja. Pevam i nisam ni skontao da neko iza klavira sedi. I odem tamo i jedna žena je tamo sedela i ona je plakala dok je slušala sve ovo.
i kaže dođi sa mnom. Ja rekao okej, i vodi me u neku manju prostoriju sporednu, otvara vrata i kaže, a tamo je bila jedna polica, to je čitav zid kao police i puno tih knjiga vokalnih i instrumentalnih, znači kao nota. Kaže, izaberi šta god hoćeš, evo ti kutija, tvoje. Sve što sam mislio da sam teo da nađem, sve je bilo tamo. Nosim punu kutiju kola, sav sam van sebe. Dolazi oftalmolog, poznati u Paradise-u, Richard Cochrane, tako nešto zove. I on kaže, primetio sam malo kad gledaš da malo pokušavaš da zuriš, ajde dođi ti kod mene u kliniku malo da proverimo tvoj vid. Ja odlazim u kliniku i sad vidim njihove cene, ako ne mogu da platim, da. On mi ispregleda, da mi sve i ja hoću da odem kod žene na kase, da platim. I on kaže, ne, ovo je dar od Boga. I čak i za ovu ženu koja je plakala iza klavira koja mi je dala te knjige, rekla mi na kraju, ne, ništa ne treba da platiš, to je dar od Boga. Ja sam kompletnu tu listu svoju, otišao sam kući, pogledam listu, znači sve na toj listi tog dana mi je Bogu služiti neke sitne, mane, banalne stvari koje su meni značile, jedino sam ja znao za njih, niko drugi nije znao. U tom momentu sam prepoznao, postoji nešto tamo gore ili nekog tamo gore ko komunicira sa mnom. Još uvijek ne znam ko je i šta je to, neću da prihvatim samo svoju tradiciju, svojih otaca, nego hoću da se otvorim da vidim ko je to tamo. I onda ostatak studija drugačije mi izgledalo, kao neka vrsta duhovnog putovanja. I prošao sam tako i 4 godine na fakultetu, i bila 1 godina u Americi, psihologiju i svetske religije sam studirao. I onda radio sam kao govornik na našem srpskom radiju, tamo je preko 500.000 Srba i Hrvata u Čikagu. I kompletno to iskustvo, različiti događaji, polako su otkrivali da ta sila je zapravo i ličnost koja je komunicira, da je moguće živeti sa Bogom. Sa njim. Da, to je počela ta priča sa Bogom. Završavaš MBA studije, odlaziš na master. Da. Gde njega završavaš? Da, otišao sam na master u Englesku, tamo su me poslali iz fakulteta da bi se posle vratio i predavao na fakultetu i radio možda u lokalnoj crkvi u Novom Sadu ili bilo gde sa mladima. I nakon studije teologije u Velikoj Britaniji na Newbold College-u, sećam se sam predao disertaciju tog dana i otišao sam u jedan vrt koji se zove Sylvia Garden, ili vrlo lepo onako kako Englezi znaju da urede park, vrt. I tamo sam se molio Bogu, ok, Bože, naučio sam dosta teologije, studirao sam i katoličke, i pravoslavne, i protestantske autore, i svako ima drugačiju koncepciju Boga, ali imao sam neku dublju potrebu da to ne bude samo neko intelektualno znanje, nego da to bude životno znanje. I rekao sam, ajde Bože, šta je sljedeći korak? Ajde mi daj još jednu avanturu, hoću još više da to poznam. Ideja mi je došla, samo onako jasna ideja, idi radiš doktorat na Oxford. U momentu mi izgledalo da to nekako nemoguće, zato što nisam imao financije za to i znam koliko je teško ući, par hiljada aplikacije, samo par njih primaju na taj program teologije. Tako da sam nekako u glavi to da otpustim, ali sam rekao, ok, ajde, bit ću za moment otvoren za tu ideju. Vraćaš se u Srbiju? Ne, nego to sljedeće jutro, samo ću da u kratkim crticama, sve što se događalo narednih par dana je bilo otvaranje vrata, jedno za drugim, prosto nevjerojatno. U sauni ujutro odlazim i na plivanje, kada osoba sedim i me razgovaram, kaže, ja sam završio tamo matematiku na Oxfordu, idi tamo studiraj. A ništa nisam pričao o tom što mi je došla i ta ideja. Sljedeća stvar, odem posle tog plivanja, odem na izložbu knjiga, tako se kaže, book fair, sajam knjiga, da, i tamo stojim u redu, nakon određenog broja sati što sam gledao, stojim u redu da jedem i vidim neka žena stoji iza mene sa nekim većim likom. Ja njih pitam, možete mi pridružiti tašnu dok ja uzmem neku hranu tu i oni kažu, ok. I kako sam ja to uzeo hranu i prenao na sto, kaže, ja bih htio da jedemo zajedno. Rekao, ok. Mi krenemo tu priču, ja ne znam ko je ona. I ona sluša malo o mom radu, što sam pričao o magistratu i kaže, ti bi trebao da radiš ovo kao doktorski projekat na Oxford univerzitetu. Pa rekao, kako da uopšte uđem kao... Kaže, samo idi sutra u Oxford i reci da te poslao dr. Richard Jordan. Posle sam ja googlovao, to je bila glavna zadužena za koordinaciju različitih tih projekata crkve, 18 sinoda u Engleskoj. Znači, visoko u njihovom vodstvu te crkve engleske. I odem
u Oxford, tako znači bez nekog posebnog plana i tamo ima preko 44 koledže, mislim, koje čine univerzitet. I kucam na jedan koledž i kažem, volio bi da pričam s tim i s tim profesorom. On kaže, pa ne ide tek tako da se ljudi pojave sa ulice, imaju sad sastanak profesora, on to ima određene procedure. Kažem, poslala me dr. Richard Jordan i okej, ajde samo napred. Iz jednog u drugi sastanak. Ja sam vidio najuticajnije ličnosti. U taj jedan dan bio sam van sebe, ja sam doživljavao da se stvari samo otvaraju samo od sebe. Dođem uveče u sobu gde sam spavao kao student i tu je moj brat isto bio i ja mu sve ispričam i kažem, ali problem je što ja nemam novac za to. U tom razgovoru prekinuti smo telefonskim pozivom, osoba iz Amerike zove i pita me šta radiš ovih dana, znači naš dalja neka familija i on kaže, znaš šta, ja ću da platim Oxford. Znači ja sam u jednom danu imao kompletnu ideju izrađenu iz financije za to i to je bilo meni neverovatno, to je neka avantura strašna bila. Znači i moj brat gleda, znači divili smo se, nismo ga spavali te noći od sreće. Ali onda smo igrali odbojku i povredim kičmu. I vraćam se u Srbiju, dolazim na lečenja, potrošio sam sve svoje zalihe tu, to traje 12 mjeseci, ne mogu da nađem posao. Čak, nekako se spotrefila stvari da su sva vrata bila zatvorena tu. I ja sam na kraju završio u sobi svojoj, 4 mjeseca nisam izlazio, u bolovima, samo u 2 pozicije da spavam. Znači, taj period malo pustinje u mom životu je bio prisutan, znači neka vrsta mala depresije. I te ideje u Oxfordu su polako bledele. A kako si se osjećao tada? Sve se otvorilo. Da. Gde je sad Bog? Nije bilo jasno, znači malo kontradiktorno. Znači, čemu je sve to bilo kad ja jednostavno ne vidim sad kako bi iz ove situacije, pogotovo kad sam potrošio sve resurse i ne mogu da dobijem vizu, jer nemam status studentski, nemam posao ovde i nemam pare na bankovnom računu više. I to mi znamo, mislim, kako se teško napravi viza za tim uslovima. I sećam se da nakon 4 mjeseca, bilo je negdje novembar, mislim da 9. novembar ili 10. nisam siguran. Ja se budim ujutro, moji su bili u crkvi to doba i ja samo uspevam da ustanem bez bola. Sagnem se dole, znači, ne mogu da verujem, znaš. I kako, tako sam doživio taj moment kao, wow, šta je sad ovo? Dobio sam jaku ideju ili neku vrstu kao unutrašnjeg pritiska, unutrašnjeg nagona da treba da odem na specifično mesto u Fruškoj gori, blizu Venca, i da ostavim svoj auto i tačno sam vidio tu sliku gde bi trebao da budem. I to mi je bilo onako malo čudno, ali sam rekao šta imam da izgubim. Seo sam u auto, vozim gore i dok sam vozio, znao sam da će se nešto desiti, da taj susret će biti možda taj koji će promeniti moj život i ovu situaciju. I tako sam vozio gore, ne znam šta će se desiti, ali sam imao osjećaj da isti onaj glas, isti onaj duh mira i ponovo se javio. Nakon ovog perioda 12 mjeseci ćutanja i očekivanja su rasla. Bilo je vreme slično ovome, možda ne tolika kiša, novembar mesec, nema puno drugih šetača, znači i ja sam se uputio ka tom mjestu koji sam imao u glavi kao ideju da treba da budem. I hodao sam šumama tamo i nisam osjećao bol dok sam u kičmi u tom momentu. I onda dok sam hodao u šumi, u jednom momentu primećujem osobu koja mi prilazi, direktno, znači bez nekog, ja nisam poznavao tu osobu, znači mislim da čovjek u svojim 70. godinama. Čudna situacija, totalno. Da. I on dođe direktno kaže, dobar dan, sinko, ti treba da ideš u Oxford. Meni u momentu je bilo onako, molim, da sam dobro čuo. Grom iz vedra neba. I on sad kreće priču, malo je bio pričljiviji, znači kreće svoju priču kako on ima ćerku koja je udala se za nekoga iz Škotske i ona živi u Oxfordu i on regularno ih posećuje i zna puno istoriju Oxforda i on sad kreće da me oduševljava da treba idem tamo. Jer po njegovom mišljenju mladi ljudi bi trebali da budu izloženi takvim uticajima i da ciljaju visoko i tako dalje. I ono što je meni bilo zanimljivo je, mene to malo preseklo, znači i opet da razmišljamo o novom početku, već sam imao dosta početaka u životu, novi ljudi, nova prijateljstva. Bilo mi je nekako
teško da razmišljam o tome u tom momentu, nakon toliko meseci bolesti. Ali on je ta pitanja koja sam imao u svom umu i te sumnje, on je adresirao direktno. On kaže, nemoj da brineš, evo daću ti neke brojeve, neke ljude koji može se sretneš dok si tamo. Druga stvar, u umu mi je bila ideja da treba bi možda opet novi početak u smislu studija, teo sam da radim. On kaže, ako imaš prilike da ideš u Oxford, idi sada, nemoj da čekaš kasnije. I jedno po jedno pitanje koje mi je bilo u glavi, on je odgovarao bez da sam ja, i u jednom momentu ja nisam rekao njemu da ja planiram da idem u Oxford. I zapravo sve ono što se tebi izdešavalo. Da. Kako si se osjećao ti tada? Mislim, ja kad bi imao takvu situaciju, ja bi ceo vibrirao. Da. Znao sam da ovo nije slučajnost, ovaj susret. S druge strane vidim da to je osoba, prepoznajem da je Vojvođanin i znači normalna osoba kao ti i ja, što smo. Ali sam znao da je nekako tu nekim proviđenjem Božjem prisutan da me ohrabri. I čini se da je znao da mi odgovori ta pitanja bez da sam ih postavljao. Znači da nas je Bog nekako stavio na istu stranicu, na isti put u ovo vreme. I pred kraj tog razgovora sa njim, ja mu kažem, evo, bol počinje da mi se vraća, moću da idem kući sada. Samo sam htio da vam kažem da sam ja došao ovdje zapravo da odlučim da li da idem ili ne za Oxford i šta će biti sa kompletnom tom pričom. A on kaže, nemoj mnogo da misliš, samo idi. To je mjesto da ti treba da budeš. I tako su se mi rastali i ja sam krenuo nazad prema svojoj kući. Roditelji kada su me vidjeli, oni su pre svega su se zaprepastili da ja hodam bez bola u tom momentu i ja sam ispričao priču i oni kažu, ti si nekad tvrdoglav kao magarac, pa Bog treba da koristi toliko različitih načina da te ubedio da je to mjesto na koje treba da budeš. To večer sam otišao da vidim tog čovjeka, pošto mi je dao adresu. Jer me interesovalo, kopkalo me to šta je njemu bilo, zapravo sljedeći dan sam otišao, da vidim šta mu je bilo na umu, da tako nepoznato tomu. Čega, da, samo prišao odjedanput i ono, mislim, to, dolaziš, možeš sa nekim da popričaš, ali vidi, opet, sa druge strane, sama priča je jedno veliko čudo, odgovor na tvoje molitve. U isto vreme da se odlučite na tu šetnju, zamisli, umjesto tebe mogo da bude neko drugi tu, kome bi on možda baš tu poruku prenao, ali si baš bio ti. Da, i način, kao ono što se dešavalo u meni, ta osjećanje i te misli i ideje se poklopilo sa spoljašnjom situacijom i prava osoba bila na pravom mestu. I kad sam ga posle pitao, kad sam otišao kod njega, kucao na vrata, njegova žena otvara, kaže, ko si ti, ja objasnim, kaže, tebe je moj muž sreo. On je navodno posle se izgubio u šumi, upao neki potočić, pa onda je došao kasno u kući, ona je bila vesna na njega, ali on ju ispričao ovaj čudan događaj. Iako on nije verujući, ne veruje znači, u Boga i sve te stvari, kaže ovo je bilo nešto drugačije i kaže osjećao je samo snažan osjećaj ljubavi prema meni kao prema svom sinu i želju i potrebu da me ubedi da treba da idem u Oxford. I ne znam zašto, ne znam kako mu je to došlo, ali zna da nije slučajno. Okej. Nakon tog događaja, šta se dešava sa tobom? Kako ti odlaziš tamo? Mislim, ti treba da apliciraš i za vizu, ono toga tu treba da se desi. Nije samo, odlučujem, idem na Oxford. Na Oxfordu si. Da. Moji roditelji su gledali sve ovo i oni su me ohrabrivali pa sad uradi vizu. A problem je u tome što je bilo što i oni su znali da je to izazovno i ja sam znao. Zato što nemam studentski status više, nemam posao i nemam pare neophodne u banci da bi dobio vizu, a mi svi znamo u Srbiji da koliko je komplikovano u to doba. Da, dobiti vizu. Tako da sam rekao, ja ću da idem najbolje što mogu, a ostalo ostavljam Bogu i stih iz Biblije koji me stalno prati u tom projektu je dolazio mi na um, a to je stih iz 2. dnevnika 20. poglavlja koji kaže samo stani i gledaj kako se ja borim za tebe, ovo je moj rat, a ne tvoj. Moćno. I rekao sam, da vidimo kako će se Bog boriti. I poslao sam aplikaciju tako delimično popunjenu, bez neophodnih dokumenata. I nakon par dana zovu me iz agencije koja je radila u ime konzulata i oni kažu da nisam dobio vizu. Gospodine, vi ste putovali ranije, kako to da niste se lepo spremili za ovo. I ja kažem, pa nisam imao dokumente i ništa, završi se razgovor. U jednu ruku meni malo kao da je laknulo, zato što je to bilo
jeste avantura, ali dosta uzbuđenja, dosta nedoumica i straha vezano za to. Šta ti tamo čeka? Šta me tamo čeka, da. Ali paralelno mi nije bilo jasno zašto ovi događaji se događaju, znaš. Ja sam seo i pišem u svoj dnevnik. Tamo, Bože, ako je to tvoja borba, ti se bori, a pošto ja ne mogu, ja ću samo stanem i da gledam kako se ti boriš za mene. U roku, kaže, ono što mi treba 28 dana da se ponovo prijavim, jer aplikacije su odlazile u Varšavu i bilo je komplikovan proces reaplikacije. Ti možeš da rešiš u 1 minutu ako je to tebe. U okviru 1 minuta ja dobijem ponovo poziv, direktno na mobilni telefon, konzul navodno, i on kaže, gospodine, vi niste dobili vizu. Rekao, znam, upravo su mi javili. I on ćuti i samo rekao, znaš šta, daću vam vizu. Kako, zašto? Ja pitam, pa nemam dokumente. Ne znam, odlučio sam da dam vizu. I dobijem tačno do datuma do koje mi je neophodno da napravim aplikacije, da se prijavim za studije i na taj način sam završio tamo u Oxfordu. Ja sam se preselio tamo u Oxford, uneo svoje stvari, u novu sobu, bio sam primljen i to je bila kompletno druga priča. Ne znam da imam vreme došlo da ulazim u to sada, ali je bilo definitivno iskustvo da je Bog otvorio vrata tamo. Znači, danas je tih par dana pre početka i treba da isplatim prvu godinu. To sam kada ti pitam. Da. Šta onda? Šta se tu dešava? Aha. Jer koliko novaca je potrebno zapravo za prvu godinu? U to doba meni je trebalo te godine 21.200 funti, uključujući sve, život i mogu sam da dokažem da neću raditi te godine, nego da mogu da isplatim i život i školarine. 21.200 funti, to je bila cena. 21.200. I nema šanse da mogu da skupim taj novac, pošto sam upravo iskoristio sve ušteđevinu za različite lečenje, za kičmu, za terapije i za svašta nešto. Tako da, opet me frka hvata. Sad sve ovo, posljednjih 9 mjeseci. Da ti pitam nešto. Da. Znaš da nemaš novac. Da. Znaš da je teško nekako stvoriti takvu količinu novca. Da. Šta ti je bilo tu u tebi što te onako vodilo da ti opet odeš jedan korak u prazno, da zakoračiš i da kažeš ok, idem. Pa, te misli unutrašnje da ovo je Božja borba, šta me košta da pokušam? Ja sam pokušao da se obratim nekim prijateljima da vidim da li imam šanse, ali ništa se nije događalo tih par dana. Otišao sam do kancelarije u Oxfordu, ja njima objašnjava da moj potencijalni sponzor, što je obećao prošle godine, da on se povukao sada u posljednjem momentu i da mogu da nađem neku vrstu produžetka tog datuma za uplaćivanje. Ali ona je rekla, gospođa koja je radila tamo, žao mi ako ne možete da platite, neko drugi će imati vaše mesto ili postoje 1000 njih koji čekaju u redu. Tako da u suštini to je to bilo. Ne kaže, ti si mladi, neki drugi fakultet vjerojatno možeš da upišeš, ali ne ovde. I tako po jedna vrata su se zatvarala i kad sam već izgubio svaku nadu, na dan plaćanja, 9. oktobar 2009. Ujutro sam se pomolio Bogu tim istim rečima, Bože, ako je to tvoja borba i ako to želiš da se desi, ti se pobrini i za financije. Nakon što sam završio tu molitvu, to što je mene iznenadilo je, otvorio sam e-mail i bilo je 23 e-maila od ljudi koji međusobno ne poznaju jedni druge. Ljude koji, neke ja znam lično, iz različitih poglavlja iz mog života ranijeg, a neke znaju ljude koji znaju me. I dobijam pismo tipa, mi smo se molili Bogu ako zaradimo više ovog mjeseca, da taj dodatni deo novca da možda postavimo nekom studentu ili za neki projekat. Da. I čuli smo od naših prijatelja da ti ideš na Oxford i htjeli smo te ponudimo ako želiš da prihvatiš financije od nas. Ja rekao, naravno. Ali to je jedan od 23. Da, znači bilo je više tih priča i kad oni su poslali različitih zemalja novac. I to je bilo 500.000, 500.000, da, neki više, neki manje, neki 50, neki više. Imao sam nešto ja od ranije, malkice što sam čuo još novca, ali to je vrlo mala suma. I na kraju, kad smo sabrali sav novac, Da pogodim.
27.200. Tačno. Ne 10 funti više i manje, nego tačna cifra. Ja sam uzeo potvrdu iz banke. Pre svega onako sam se, bukvalno sam plakao. Znači, toliko sam bio van sebe, jer taj novac ta količina mi nikad nije bila na računu. Imao sam dovoljno potvrdu od banke da mogu da sad odnesem tu ovoj ženi da uplatim. Ali sam trebao da napravim malu šalu sa njom. Došao sam sa tužnim licem. I to koverte koje se koristi za otkazivanje. I ubacio sam unutra taj ček i potvrdu iz banke da ću moći da isplatim. I samo sam je predao, ona kaže, jao, poor thing, ona kaže na engleskom, jadan ti, ne brini mlad si, pokušao da me ohrabri, ja onako sve kažem da. Otvara kovertu i ona se zaprepasti i kaže, šta je ovo? Ja njoj ispričam konkretnu priču i pokažem je lepo što se izdogađalo. I onda kaže, sve ove godine studija ovde, što je on posmatra različite ljude, ovo je prvi put da ona vidi da se dešava iz toliko različitih zemalja, znači Rusija, Australija, Amerika, Liban, ljudi iz Srbije neki, znači i bilo je prosto nevjerojatno kako je neko mogao da orkestrira da ljudi u isto vrijeme pre svega zarade taj novac, da mogu da daju višak, da oni imaju inicijativu da mi se jave, da ponude novac ne znajući tačnu cifru koliko mi treba i da kad se saberu svi ti brojevi, svi ti ljudi, da na kraju bude tačna cifra. I to je baš ne 10 funti više ili manje, nego tačna cifra koliko mi treba, 21.200 funti. Meni je bilo jasno da je ovdje u pitanju neka vrsta kosmičkog menadžera. Neko ko ima prisustvo svim resursima ovog sveta. Ako te on pozove, on ti opremljuje, on će se pobrinuti za tebe. Nevjerojatno koliko je Bog velik, čoveče. Nekad ga minimalizujemo, želimo da ga prikažemo i mislimo da je to dovoljno, a zapravo ovaj primjer je van svih granica ljudskog razmišljanja, totalno. Ono što mi je stvorilo osjećaj da je ovo neka vrsta ne samo akademskih studija, nego duhovna avantura, da Bog hoće da se pokaže meni i drugim ljudima kroz ovakve iskustva koliko je on velik i koliko je dostojan da mu posvetimo život, da živimo sa njim. Jel te Bog pozvao u duhovnu avanturu na Oxfordu? Bilo je različitih vrsta avantura, znači duhovnih. Jedan primjer. Sljedeće godine dolazi ponovo period kada treba da platim i nemam novac. I neki ljudi su pokušavali da objašnjavaju prvu godinu i ovo čudo time što kažu pa to ljudi tebe znaju ili iz tvoje crkve i slično. Pa ne može se objasniti tako lako. Ja sam uzeo da pišem u dnevnik, Bože, daj nekoga ko nije u crkvi u kojoj ja idem, nekog ko ima misiju tebe, direktno tebe, da ja ne tražim ništa od njih, nego sami da ponude i treća stvar je da ne tražim ništa za uzvrat, pošto ne mogu da im dam financije. Ja sam radio te godine, nisam bio lenj pa nakon gotovan da čekam novac da dođe, nego sam uradio maksimum, predavao sam klavir i pevanje i dosta sati, ali nisam uspio da zaradim. Opet dolazimo do posljednjeg dana, još moja prijateljica nije uspio da plati, ona je bila van programa, znači raste mi opet ta tenzija i anksioznost. Ja sam uzeo jedno večer i pišem u dnevnik i dolazi mi tako neka imena Božja na starojevrejskom jeziku. El Shaddai, Bog koji čini, koji je sve moguć, tako. Bog El Roi, Bog koji vidi, Bog koji... I određeni tekstovi, ne brinite se, ja ću se brinuti za vas, iz Mateja 6. glave i tako različite tekstovi, nakon neki niz. Ja samo to pišem i u ovu trostruku molitvu koju sam rekao, zapisao sam tamo da ne budu iz mog pokreta, da budete njihova misija i da ne traže ništa za uzvrat. I onda dobijem u toj nekoj molitvi i pisanju, bio sam prekinut jer bračni par me zove, kaže dobili su telefon kroz nekoga koji su slušali jedno od mojih predavanja i oni bi želi da imaju razgovor sa mnom. Ja rekao, pa baš mi je sad tesno, ne mogu, možda sljedeće sedmice. Oni kaže, ako imaš momenta, samo kratko, ne treba nam puno vremena. I tu se mi dogovorimo da se sretnemo. Dolazimo u tu neku, oni to zovu middle common room, neko mjesto za druženje, manje neka prostorija. I oni meni počinju priču da su oni iz Južne Afrike i da su oni već godinama imali određeno ubeđenje da treba da skupljaju novac sa strane. Nisu znali zašto. I onda u toj njihovoj priči oni su završili nekako u Engleskoj, našli tu posao, ali stalno im je to u pozadini da oni pripremaju ovo za nešto.
I imali su sada ubeđenje u njihovoj molitvi Bogu da taj novac pripada meni. Našli su mi broj od ljudi, znači oni su me slušali tamo dok sam govorio i zato me kontaktiraju. A ja sam bio malo skeptičan zato što znam da ima različitih pokušaja, prevare. Rekao, kako ja da znam da taj novac pripada meni, da sam to baš ja? Ja vas ne znam, malo mi je neobično sada ova situacija. Ko još tako ide, tako nepoznate osobi pa daje novac? Oni kažu, hoćeš da znaš ko nas je poslao? Ja rekao, hoću. Hajde da se molimo. I u tom momentu dok su se molili, žena se molila, ja sam osjetio u toj prostoriji prisutnost Boga. Ja sam drhtao, bukvalno u telu sam drhtao unutra. I bilo je toliko, na engleskom je reč overwhelming, kako se kaže kod nas. Overwhelming, kada te nešto onako obuzme. Da. I ona se moli iste one Božje imena na jevrejskom i one obećanje koje sam imao u svom dnevniku. Završi molitvu, ona me gleda i ja drhtim, a kaže, sad znaš ko nas je poslao? Ja kažem, znam. I sve one 3 molitve ispunjene. Oni nisu iz crkve koje sam ja. Oni imaju misiju. Ako ja ne preuzmem ovaj novac, oni kaže nisu ispunili svoju misiju od Boga. I treće, ne traže ništa za uzvrat. Kako moćno. Ono što je bilo pogotovo dirljivo je da oni su nastavili da me pomažu, da sponzorišu. Čak i kasnije u periodu 2015. još nisam imao posao, ja završavam. Kad si završio? Još nisam završio studija, nego sam se onda oženio. I sad otišao sam sa ženom u Englesku i tamo smo živjeli u studentskom toj sobi nekoj 18 mjeseci bez posla. Trebao sam dobiti neki posao, pa otkazuju, pa stvarno je bila onako već kriza finansijska. I onda kad smo osjećali da već financije se tope, dobijem 2 posla. I to je duga priča za sebe. Ali tog dana kad sam dobio posao, kad je bio potvrđen posao, dobijem e-mail od ovog para s kojima se sad nisam čuo već dugo vremena i oni kažu, mi smo se sad molili Bogu i mi imamo osjećaj da tebi ove financije više nisu potrebne i da treba da preusmere na drugu stranu. Na dan kad sam dobio posao i kad mi je zagarantovao, znači da nemam nikakvu brigu. On što Bog kaže, ne brinite šta ćete jesti, šta ćete piti, jer je Bog koji se brine za male vrapce, brinut će se i o vama. Da. Tako da nas je preveo Bog kompletan jedan period, 2009. do 2015. bez da sam imao stabilan posao i dano je tačno koliko nam je trebalo da preživimo. Ništa više, ništa manje, nego tačno koliko nam treba. Kako je dobro. I to je bilo dokaz da ako te Bog pozove, onda te Bog i pripremi za to i on se pobrine za tvoje potrebe. Da. Ima i drugih priča vezano za ideje koje mi je Bog dao dok pišem rad i dok ljude kojima se susretao i određene priče tamo interne. Jer ovo je bilo poznato i oksfordskim studentima. Imali smo i priliku da interagujemo sa Richard Dawkinsom, što je poznati neo-ateista. I baš na jednom tom... Ti susreo nekad sa njim? Ja sam on je baš živio preko puta da sam ja živeo. Tako da često šetao psa tamo i jedan prijatan engleski gospodin. Ali sam ga postavio pitanje, ja volim nauku, ja volim znanje i volim istinu, ali ne mogu sa tim naturalističkim pogledom na svet koje izuzima Boga iz slike, ne mogu da objasnim ovakve događaje. Ajde se desi jedna pa slučajnost. Ovo je niz. Često mi stvari koje ne razumemo, te pukotine u našem znanju ili gaps, određene rupe u našem znanju, mi nadoknađujemo time što projektujemo da to sad Bog i neka više sila. A što više znamo situaciju, to više vidimo da postoje neka druga možda naučna objašnjenja. Ali kako da opišem niz slučajeva, ovako da Bog koordinira 23 osobe širom sveta, da daju isti... Tačnu količinu novca, sumu, da. Kad je kumulativni niz događaja, onda ne mogu više to nazovem slučajnošću. Dao je neki bledunjav odgovor. Rekao u suštini, činjenica da sam tu i da studiram, znači da se nešto desilo, ali trebalo bi ispitati dalje šta je, kako je. On u svojoj teoriji ne ceni uopšte ideju čuda. Ali to je podiglo različite pitanja oksfordskih studenta koji su dolazili na razgovore sa mnom. I to je bilo mjesto da sam počeo doživljavati Boga, da on mi je dao prilike da
iskažem tu veru i na taj način da je produbim i za sebe, a i da proširim na druge studente. Tu je nekako moja ta individualna lična priča sa Bogom počela da dobija neke novu dimenziju. Ja sam bio svestan da bi rekao u ovom momentu da Bog ne postoji, morao bi da imam neku vrstu amnezije. Da zaboravim sve ovo Totalno. i da krenem iz početka, jer drugačije ne mogu da objasnim. Tihi, nevjerovatna priča i ja verujem da je ovo jedan segment i da će on dati ljudima znak da Bog može i da Bog želi da bude učesnik njihovih života. A hajde dalje da nastavimo tvoju priču. Tihi, ovo je neka godina pandemijska gde nekako se često odvijaju misli između života i između smrti. Mi smo malo pre čuli jedno tvoje moćno iskustvo kad te Bog tako silno vodio i onako osjetio si da je tu za tebe. Ta njegova blizina sam sigurno ti je jako značila. Ali opet nije uvek tako. Postoji jedna druga realnost koja je drugačija, gde đavo umeša svoje prste i želi da se čovek biće spotakne gotovo na svakom koraku i da se osjeća bezvrednim, da zapadne u neku depresiju. Šta se tebi tu tačno konkretno desilo? Pre svega moje iskustvo je kao i iskustvo većina ljudi koji hodaju sa Bogom je da stvari nisu uvek tako na planini, na vrhuncu, sa tim nabojem emocija i Bog se otkriva non stop u raznim stvarima, nego u nekim momentima Bog je tih, neobjašnjivo tih i mi smo u nekoj dolini smrtnoj, kako psalmista isto govori. David, ja. Za nas kao familija, za porodica moja, ja u mom iskustvu 2011, 12 i 13 su bile takve godine kada smo saznali da moj tata je dobio rak kolonusa i onda je, kao što može pretpostaviti, što je blokiralo kompletan život. Ja nisam mogao da se fokusiram na svoje studije, stalno sam mislio o njemu, ja sam u drugoj zemlji, oni su ovde, niko od nas nije u tom momentu radio. Ti sad boravi u Engleskoj? U Engleskoj sam onda studirao na Oxfordu, a ovde je bila moja porodica, tako da ja sam tamo fizički, a moje srce je tu. Da. I tako je godina prolazila razni tretmani. Kako si ti doživljavao tu odvojenost od tvojeg oca? Pa bilo je mučno. Nisam mogao se fokusirati na čitanje toliko knjiga i na pisanje. Ali zanimljivo da neka 2-3 mjeseca pre nego što je moj tata umro, moj mentor, koji je doktorirao na ideji molitve i Svetog Duha, on je samo mi rekao, imam osjećaj da treba zaustaviš svoje studije za jedan moment i da odeš kod svoje porodice. Kao da je osjetio da je ovo vreme, pošto njemu se desilo da je otac umro dok je on isto radio doktorat. Ali ništa mi nije to spominjao onda. I ja sam ga poslušao, uzeo sam malo predah od studija, došao sam ovdje, proveo s tatom posljednjih tih par mjeseci razgovarajući, imali smo baš lepo vreme zajedno, ali onda njegovo zdravlje išlo sve niže i niže i na kraju on je pred nama umro u sobi. Mi smo pokušavali da ga živimo, da se molimo, razne stvari, da masiramo srce, ali je on umro pred nama. Moja priča je malo slična kada je otac u pitanju kao i tvoja. Ja sam isto izgubio oca, kao jako mlad, ali ovo sada što si ti spomenuo, da ste imali pred njegovu smrt tako lepe razgovore, duboke, ja sam isto to doživeo i nekako, da li bih se složio sa mnom da je to baš onako Bog jednostavno želeo da se takve stvari, da se ta konekcija između oca i sina još dublje ostvare, na još dubljem nivou. Da, i različite pitanja. Pazi, već više godina nisam živio u Srbiji. Ja sam studirao tamo u Engleskoj, tako da smo imali momene da se sretnemo, ali nekako iz drugačijeg ugla i da postavimo pitanje koje su pitanje odraslih ljudi. Da. Ono što nam je bilo u tom periodu, što nam je pomoglo je da u jednom momentu mi smo dobili neki utisak da će Bog da ga izleči, jer stvari su krenule na bolje.
I tako se događalo da recimo nama treba sad novac za operaciju i samo stigne koverte sa novcem, ljudi su tačno koliko nam treba, pa ljudi donosili su to što nam trebalo za njegovo lečenje, različite preparate i čak je Bog do te mere išao da usreći nešto što je meni trebalo. Znači, jedno večer sam se molio, još prije nego što sam došao u Srbiju, da posjetim tatu, molio sam se da želim da iskusim Boga malo ličnije, kroz ljudski glas, ljudski dodir, a ne tako kao neka apstraktna ideja. U tom momentu baš sam imao... Pa neki transcendentalni Da. Bog, ja. I molio sam se u svojoj sobi, tako nešto već kasno je bilo oko 11 sati. I dobio sam telefonski poziv od jednog dečka u suštini koji je bio mlađi od mene i slušao je neka moje predavanje i kaže, ja mogu dođem kod tebe? Mi smo se malo poznavali, ne već toliko puno, ali kaže, malo je kasno, kaže, samo ću kratko biti. I rekao, dobro. I onda on u istom momentu zvoni, znači očigledno bio ispred kuće već. I dođe kod mene u sobu i on samo otvori Sveto pismo i čita i psalama, baš iz psalma čita kako je Bog sa osobom koja se suočava sa smrću i tako dalje. Ali je imao neke utešne reči koje čita iz psalma i on se pomolio za mene i dok je govorio osjećao sam kao da mi direktno Bog kroz njega nešto poručuje, daje mi neku utehu. I prije nego što on izašao, ja rekao, samo me interesuje kako to da ti sad baš palo na pamet da dođeš ovde. I on nije znao moju situaciju u potpunosti. I on kaže, on je bio samo u autobusu, išao sa severnog dela Oxforda, išao je prema svojoj kući i on imao taj psalam u svojim mislima i potrebu da s nekim podeli to. I on je samo tako sišao sa stanici gdje zapravo ne treba da siđe i imao ideju da treba da meni to kaže. I onda me on zvao, on je već hodao prema mojoj kući, dok sam ja rekao, ajde može, on je već bio ispred mojih vrata. I nešto ga je postaklo da siđe, da ode, ne na put koji bi inače uzeo, da ide prema svojoj kući posle čitavog dana rada, nego ovom putanjom. Da. Tako da, u tim svim stvarima ja sam vidio da nekako postoje Božji prst. U malim momentima prepoznajemo da je nekako bio tu da nas je podržavao. Ideja da je Bog sa nama nam je olakšala ovaj period patnje. U periodu kad je moj tata umro, mi smo osjećali neku vrstu potpunog nekog dubokog i nadprirodnog mira u tom periodu. I to je trajalo jedno vreme. Posle je to malo popustilo, ali nam je pomoglo u tom najtežem periodu da premostimo ovako ovaj dolinu smrti i da izađemo iz toga. Znači, čak i u tim momentima, mi smo se nadali da će Bog i njega izlečiti, ali nije. Pitanje su dolazile na um. Zašto Bog do tih mera, do tih sitnica uslišavao molitve prethodnih godina i činio ta čuda vezano za školarinu, sve to. A sada mnogo bitnija pitanja života i smrti, on nije odreagovao. Ali do tog momenta, zbog toga što sam imao ranije iskustvo sa Bogom, raniji život sa Bogom, nisam neminovno bio toliko izražen pitanju zašto, nego nekako mi je dao Bog mir da prođem kroz to. Da mu verujem iako ne vidim kuda trenutno idem. I mislim da je to, kako se zove, Dučić, pesnik. Jovan. Da, je rekao da oči su meni tebe pune iako ne vidim puta kojim hodim. Znači, Bog je dao dovoljno naznaka da je sa nama i to nam je olakšalo da prođemo kroz ovu krizu. A onda dolazi period kompletne tišine od strane Boga. Kada govorimo o takvom Bogu, ja moram ti postaviti jedno pitanje. Kod mene to prirodno nekako dolazi. Da. Šta za tebe, tihi, predstavlja baš taj imanentni Bog koji je tu da te uhvati, koji je tu za tebe? Šta to za tebe znači? Danas, kada uhvatiš ceo tvoj život. Za mene činjenica da postoji neka sila ili neko biće u kosmosu koji je stvoritelj planeta i zvezda i svega što mi jesmo, da je on zainteresovan za nas i da lično dolazi i obraća se nama, uslišava te neke lične molitve i drži svoj zavet sa nama, je nešto što je fascinantno. To nam daje neku vrstu vrednosti i dostojanstva kao ljudskim bićima i daje nam osjećaj neke slobode da, iako ne možemo uvijek da razumimo što se događa u životu i zašto prolazimo kroz bol i kroz patnji i smrt oko nas svuda u toj dolini smrtnoj, mi znamo da taj isti Bog koji nas je stvorio, da je on sa nama. Ono što mi pomaže u tim momentima je da se vratim
na mesta gde sam doživio te specifične dogovore sa Bogom, gde sam pokušao da ga izazovem, da mi se otkrije. I jedno od tih mesta je ovdje u Kameničkom parku. Ovdje baš? Da. Sećam se, pričao sam o tome kako sam u kasnijim tinejdžerskim godinama pre upisivanja studija, kako sam želeo nekako dublji i lični odnos sa Bogom. Ja sam napravio jedan kreativan dan sa Bogom, sam osmislio da imam razgovor s njim i onda sam kao u to doba, u biblijsko doba kad su patrijasi kao što su Avram i Jakov i ostali, kad su doživjeli Božjeg otkrivenje i prisustvo Boga, oni su sagradili mali oltar. Kao neka vrsta spomena da kasnije u životu mogu da se vrati i da vide kako ih je Bog vodio kroz život. Ja nisam gradio nikakav oltar okolo, to je bilo malo čudno, ali sam uzeo stranicu svog dnevnika sa vrlo preciznim molitvama o tome šta bih želeo da bude moj životni put, kako da izgleda moj posao, koje aspekte da obuhvata on, šta bih voleo za osobu koju ću se oženiti, ako se oženim. I tako neku viziju života ispisao sam na tom papiru, stavio sam u jednu fasciklu i onda sam hodao od moje kuće do Kameničkog parka i došao sam do ovog hrasta koji ti mogu pokazati. I tu sam uzeo taj papir, ispod hrasta sam napravio neku rupu i tu sam stavio papir i zakopao. I to je bilo sada, zamislite, to je sad bilo 2001. mislim. I pred 20 godina, da, čoveče. Pred 20 godina. I baš ovo vreme? Da. Baš ovo vreme neko ili je... Sad ne znam tačno kada je to, moram da se prisjetim. 20 godina je dovoljno dug period. Ali, u momentu nekih, možda par dana pre nego što je umro, 2013. mislim u decembru, on i ja smo zapravo hodili na nasipu, on je još mogao da hoda u tom periodu. I ja sam rekao, ajde ti pokažem nešto što želim da podelim s tobom, što ni sa kim nisam podelio do tada. I došli smo do ovog starog hrasta Kameničkog, gde sam napravio zavet sa Bogom. Mislim da je dobro poznat. Negde u ovom predelu sam otkopao tu rupu i stavio svoj dnevnik, zapravo stranicu svog dnevnika i osjećao sam tu godinama da stoji. Par dana pre nego što je moj tata umro, mi smo se šetali tu i bilo je kasno u noći, mračno, ali sam ga doveo tu i ispričao sam mu tu priču. I onda sam iskopao to pred njim i još uvijek su mogli da se vide. Ostalo je? Ostalo je, da, pošto je bilo to u nekoj fascikli ili nešto. I onda smo jednu po jednu tačku prošli. I ja sam vidio u njegovim očima da mu je to toliko značilo kad je čuo kako je u ovih posljednjih, do tada, koliko 13-14 godina, da je vodio svaki korak sve. I meni isto značilo. Da se to stvarilo? Pun krug sam došao nazad tu gde sam s Bogom ostvario taj zavet. I taj je stajalo kao spomenik i znak od Boga da kaže, evo ja sam tu i ja sam održao svoju reč. Ono što ja počnem, ja ću da i da završim i bit će dobro. Ja mislim da taj moment da i meni i tati dao neku vrstu zaokruženja i mira. I vidim kako je on odahnuo to veče. I rekao mi je, znaš šta, uopšte se ne brinem. Znam da će Bog da se brine i za mamu, i za nas, i za sve, i da će sve biti u redu, da smo u Božjim rukama. Jer ovaj zavet što vidi kako je Bog ispunio, na osnovu toga on vidi da je Bog u mojoj priči i da ima neki plan sa mnom. I ono što je meni značilo je, u tom momentu još nisam bio oženjen, ali sam upoznao svoju devojku u Estoniji, ona je bila prevodilac kad sam držao neke govore tamo. Ja sam njemu pričao o njoj, on je to rado slušao, ali kad je video kakvu molitvu sam molio i kad je osjetio da je to ta osoba, mi je rekao, tihi, ne brinem se, našao si druga prema sebi, citirirajući Adame i Evu, tako, taj tekst u Mojsijevim knjigama, i da vidim da je doživio u malom neku vrstu projekcije budućnosti, da mogu da zamisli, aha, Bog ima jednu koherentnu, moćnu priču sa tvojim životom. Vratili smo se kući i ja mislim da taj moment mi ostaje u pamćenju kao moment kad je Bog bio jako blizu nas i čak i u dolini suznoj i dolini smrti da je Bog stajao i da je još uvek tu, iako ga nekad ne vidimo svojim očima. Tihi, nakon koliko dana je tvoj tata preminuo kad ste vas dvojica zajedno to čitali? Ja mislim da je bilo par dana nakon toga. Ovo je bilo posljednje sedmice njegovog života. Čovječe, pa neverovatna je stvar, ali Bog je znao napred neke stvari. Definitivno on to zna.
ali je tvom ocu dao takav mir Da, da može baš onako spokojno da ode i da zna da ti si na pravom putu. ono što je meni bilo značajno je, kad je prošla sahrana, vratio sam se jedan dan u miru na groblje u Sremskoj Kamenici i stajao sam nad grobom i tu je bila moja baka, moj deda i moj grob mog tate. Imao sam jedan taj moment jasnosti misli i otkrivenja. Da smo mi svi deo jedne priče koja nije počela sa nama. To je priča generacijska kroz vekove. To je priča, Božja priča. Teodrama, mogli bismo da nazovemo. Božja drama. I mi smo deo te priče sa našim manjim pričama. I u okviru te priče, u odnosu na taj referentni sistem, mi nalazimo smisao naših priča. I mi dugujemo prethodnih generacija, ili ipak su oni hodali i prenali nam to neku vrstu svetlosti života sa Bogom i dali nam. A mi imamo također odgovornost ne samo da ponovimo njihove korake, da imitiramo iste staze, nego da sa saznanjem koje mi imamo da hodamo naredne korake i da pomognemo sljedećim generacijama da Boga još dublje i jače dožive. I tako sam stajao nad groblju i imao sam neku vrstu mira, jer vidim da je kogod izgleda van kontrole, ovaj život je u Božjim rukama. Tako, Bože. I deo smo njegove šire priče. Hvala ti puno. Mene ovo jako dotaklo i znaš, kada ceo tvoj ovaj život može da stane na jedan papir, na jedan zavet sa Bogom i da se to, svaka tačka ispunjava, mi ne možemo da to nazovemo slučajnošću nikada. I tako je moćan i silan Gospod. I ja bih voleo da i ljudi to shvate, zato što hodati sa njim ima samo benefite. Ono kako ja to vidim je da svaki život na ovoj planeti je Božje remek delo. I stvoreni smo svi za velika dela i za veliki život. Čak i male situacije su velike kad je Bog u njima. Svakodnevni život. Kad se Bog ne otkriva spektakularno, nego kad ga doživimo u malim detaljima. I da treba da iskoristimo ovu priliku dok nam je data, dakle god smo na ovoj zemlji, da živimo nezaboravnu priču. I da se ne bojimo da sa Bogom eksperimentišemo, da imamo avanturu sa njim, da se ne bojimo da kao sa prijateljem da ga oslovljavamo, iako smo svesni da je on gospodar ovog kosmosa, svemira, da mi još uvek kao njegovo remek delo imamo vrednost i dostojanstvo i svačija priča ima značaja, ima smisla u ovoj perspektivi. Tihi, evo na samom kraju emisije, molim te reci šta za tebe predstavlja hrišćanstvo i uputi za kraj neku poruku. Za mene hrišćanstvo nije samo skup pravila i određenih tradicija i nekih rutina koje nemaju možda nekad smisao, nego za mene hrišćanstvo je odnos sa Hristom. To je lično upoznavanje Hrista na dnevnoj bazi, kada to poznanstvo i taj hod, taj život sa Bogom prožima svaku poru naše egzistencije. I takav život je život koji daje život. Da. Proizvodi dalje život. Kao Dunav kreće kao mala rečica, a onda raste i širi život gdje god se kreće i životinje mogu da piju tu vodu, raste drveće okolo i kasnije stasava, nekada može da nosi brodove, a onda polako se uliva u more. Tako i naša individualna priča polako se ulivaju u Božju veću priču, širu priču. Veliki narativ. Da, u veliki narativ i ja mislim da taj život davanje sebe Bogu i otvaranje ka Bogu i ta avantura i taj hod sa Bogom je osnova tog hrišćanstva. I poruka tvoja? Iskreno, srce. Da ne pokušavamo da imitiramo druge u našem hodu sa Bogom, da budemo kopije nečija, čak da imitiramo i ovo iskustvo što sam govorio, da sežemo da imamo identično iskustvo, nego svako od nas nađe unikatan način komunikacije sa Bogom, kreativan način. I da onda njihovu priču u nekoj vernosti i improvizaciji ispišu svojim životom i da u centru te priče bude sam Bog. Hvala ti puno.
Bog nas je stvorio na njegovu sliku. Tihi nam je rekao da ne budemo kopije, ali jedina kopija koja treba da bude naš uzor je Isus Hristos. I ja vas pozivam da tim putem, tom dolinom idete sa njim, kao što je Tihi to uradio. Ja sam Veljko Milošević i ovo je bila još jedna emisija Život sa Bogom.